Svi imamo ili smo imali želje da postignemo nešto značajno u životu, da ostavimo trag za sobom. Ali mnogo puta se dešava da je za ostvarenje naših snova potrebno duže vreme nego što smo planirali, pa postajemo demoralisani i duboko zakopavamo u sebi sve ono o čemu smo sanjali. Jedan od najvećih izazova svih ljudi je što svi želimo život boljeg kvaliteta, svi želimo nešto više od života, ali gotovo svako od nas ponekad ostaje zaglavljen u vremenu, gde nas nešto zaustavlja, nešto nas sprečava da činimo ono za što smo sposobni i što bismo mogli da uradimo. Ostajemo zaglavljeni u razmišljanju šta ne možemo uraditi i šta ne možemo postići i postati. Neki ostaju zaglavljeni u emotivnom smislu, jer su zabrinuti, tužni, uplašeni, i to ih potpuno parališe. U sadašnjoj situaciji većina ljudi odgovara na okolnosti nekim vidom ekstremnog stresa. Previše ljudi ide kroz život zastrašeno, nesigurno i u strahu pred budućnošću. Gde god da se okrenemo, gledat ćemo mnoštvo uplašenih, zabrinutih i ukočenih lica. Ljudi kao da su prestali da se nadaju i da sanjaju. A bez vizije života kog želimo da vodimo, postajemo živi mrtvaci, kao da smo iznutra umrli. Da li je moguće da je situacija tako očajna i da ništa ne može da se učini? Ne slažem se da je tako. A sada ću vam objasniti i zašto. Stres, briga i strah ne dolaze od situacije i činjenica, već od značenja kojeg dajemo onome što nam se dešava. Ovo nisam ja izmislila, ovo su stručnjaci dokazali. Teške okolnosti nas stvarno okružuju, ali pitanje je šta ćemo mi uraditi sa tim što nam se dešava u životu? Kako ćemo to oblikovati? Kako ćemo to iskoristiti? Šta ćemo preduzeti? Jer kad nekoj situaciji damo novi smisao, dobijamo i novi način življenja. Sada ću vas pitati jedno značajno pitanje. Koja je to jedna jedina sila koja kontroliše kvalitet vašeg života? Ako postoji jedan dar, jedan talenat koji nam je naš kreator podario da bismo obezbedili bolji život, da li biste znali šta bi to bilo? Vi to imate, ja to imam, svi imamo tu silu u sebi. A odgovor je snaga izbora. Izbora na što ćemo fokusirati svoje misli. U svakom trenutku našeg života mi biramo na što ćemo fokusirati svoje misli i mi biramo u što ćemo verovati. U svakom trenutku svog života, čak i sada dok pričamo, mi donosimo odluke na što ćemo fokusirati svoje misli. Znate, mi ne možemo kontrolisati događaje u svetu, niti u našoj zemlji, niti spoljašnje događaje uopšte. Ali mi kontrolišemo i biramo ono o čemu ćemo misliti, na što ćemo se fokusirati svojom pažnjom. A sve ono na što se fokusiramo, to nastoji da se ostvari u našem životu, jer nas nagoni da donosimo odluke u skladu sa tim na što smo se fokusirali. Sada ću vas pitati, na što vi birate da se najčešće fokusirate? Da li na ono što smatrate vrednim, ili na ono čega se plašite? Moram vam reći da se većina ljudi fokusira na ono čega se plaši. A ono na što se fokusirate oblikuje vaš život. Ako ste rešili da se najviše fokusirate na ono nad čim nemate kontrolu, kao što je ekonomija, političari i politika, loša situacija u svetu ili bilo šta nad čim nemate baš nikakvu kontrolu, živjet ćete sa strahom, brigom, stresom i nezadovoljstvom. Zašto biste to činili? Postoji toliko stvari koje možete kontrolisati, kao što su vaše misli, vaš um, vaše emocije, odluke koje ćete donositi, akcija koju ćete preduzimati, bez obzira koliko ona bila mala. Ali to je ono u čemu vi imate potpunu kontrolu. Izaberite bolji fokus i vaš život će biti mnogo drugačiji i mnogo bolji.
Ako naučite da savladate svoj unutrašnji svet, vremenom ćete uticati i na vaše spoljašnje okolnosti, jer drugačiji fokus će vam doneti drugačiji život. Zato vas pozivam, postanite svesni toga na šta se najčešće fokusirate tokom dana. I izaberite. Fokusirajte se na pozitivno umjesto na negativno. Kad primetite negativne misli, odbacite ih od sebe. Fokusirajte se na pozitivne, jer ono na što se vi fokusirate odredit će kako se osjećate i posle ćete spoljne okolnosti i druge ljude kriviti za svoje loše osjećanja, u stvari ste sami svemu tome doprineli. I ono u što ćemo da verujemo također je stvar našeg izbora. Na što ćemo se fokusirati da verujemo odlučujemo sami. Mi uglavnom posmatramo veru sa stanovišta religije, a veru zapravo koristimo u svakodnevnim aktivnostima i veoma je važna za podizanje kvaliteta našeg života. Ako ih pravilno i dobro koristimo, naša verovanja će postati moćna sila koja će nam doneti svako dobro i napredak u životu. Sada ću vam pričati o jednoj biblijskoj priči iz Novog Zaveta. Kada su dva slepa čoveka neprekidno išla za Hristom, vičući, pomiluj nas sine Davidov, zato što su bili slepi i žarko su želeli da budu izlečeni i da ponovo progledaju. U jednom trenutku Isus se okrenuo i zapitao ih, verujete li da mogu to učiniti? A oni su odgovorili, da, gospode. Onda je Isus izgovorio veoma značajne reči. Po veri vašoj neka vam bude. I slepci su progledali. Tako nam je razotkrivena velika tajna ljudskog bića. Šta god da verujemo da će nam biti, stvarno će i biti. Ako verujem da nešto mogu, bit će tako. Ako verujem da nešto ne mogu, bit će tako. To znači da ako verujemo da ćemo uvek biti nesrećni, onda će tako i biti. Ako verujete da nikada nećete moći prestati sa nekom ružnom navikom ili porokom, onda će tako i biti. Ako verujete da niste previše pametni, da niste previše talentovani, da nemate mnogo toga da ponudite kao ličnost, onda ćete ići kroz život sa osjećanjem manje vrednosti. Ako verujete da u ovoj zemlji nikad nećete postići neki veći uspjeh, onda će zaista tako i biti. Ali da se razumemo, po veri vašoj neka vam bude, tiče se nas samih. To ne znači da ako verujem da će sve nešto da se izmeni u spoljašnjim okolnostima i svetska ekonomija će postati maksimalno pozitivna i ja se fokusiram na to, to neće doneti dobitak. To se odnosi na nas same, na naš unutrašnji svet, jer mi imamo vlast nad tim, nad sopstvenim unutrašnjim svetom. Zato se morate zaustaviti i reprogramirati vaš um. Razmislite o tome koliko je ljudi, da li ste možda vi jedan od njih, koji su godinu za godinom programirali svoj um da očekuju neuspeh, osrednji poluumrtljeni život i da čvrsto veruju da ih u budućnosti očekuje samo razočaravanje. Oni su već hiljadama puta rekli samima sebi, u mom životu neće biti nikakvo poboljšanje. Celog veka će da bude uvek isto ovako loše. U tom slučaju njihov um čini ono što mu je rečeno, a to je da bi im obezbedio upravo to što veruju, um im privlači upravo takve okolnosti. Koliko ljudi je programiralo svoj um da veruje da u ovoj zemlji nikad neće biti poboljšanja, da ćemo uvek živjeti život gubitnika i siromaha? Da li polako shvatate? Mi smo programirali sebe na neuspeh. A naš um radi fantastično tačno, jer um nam je dat od Boga i svaki njegov dar je savršen. Naš um radi potpuno u skladu sa tim kako smo ga programirali, tako da nam obezbeđuje savršene uslove da dobijamo ono što očekujemo, a u ovom slučaju da doživljavamo neuspeh i razočarenje. Ali ja imam jednu mnogo dobru vest za vas. Jer ako svojim fokusom možemo programirati sebe da idemo u lošem pravcu, jasno je da isto tako možemo učiniti da idemo i u pozitivnom smeru. Naime, ista količina energije vam je potrebna da biste verovali i ista količina energije vam je potrebna da biste brinuli. Možda se suočavate sa bolešću,
Ali umjesto da kažete nikada neću ozdraviti, recite sebi ja sam sve bolje i bolje. Zdravlje i izlečenje protiču kroz mene. Bog obnavlja moju mladost kao kod mladog orla. Kada tako radite, vaš um kao da kaže vašem unutrašnjem sistemu. Čuješ li šta ona kaže? Ona kaže da je zdrava, da je snažna. Hajde da radimo na tome. Otpusti izlečenje. Kreiraj nove, zdrave ćelije. Odreši snagu, vitalnost i energiju. Možda se borite sa nekom lošom zavisnošću. Odnosno zavisnošću, jer svaka zavisnost je loša. Nemojte nikada sebi reći, nema pojma, ovo neću pobediti. Jednostavno sam previše zavisna. Kada smo neprekidno u negativnim obeshrabrujućim mislima, mi kao da šaljemo otrov u naš telesni sistem. Mi dajemo naređenje našem komandnom sistemu, to jest našem mozgu, tom izuzetnom alatu kog nam je Bog dao, da pusti obeshrabrenje, gubitništvo i osrednjost u nas. To je jedan od razloga zbog kog su naši sveti oci govorili da moramo da čuvamo svoj um. Uvek šaljite svom komandnom centru, svom mozgu, pozitivne instrukcije. Evo šta piše u Bibliji da se desilo Avramu. Čuli ste svi za Avrama. 20 godina pre nego što je dobio prvo dete i kada je imao već 80 godina, Bog mu se direktno javio i rekao mu: Avrame, postavio sam te za oca nad mnogim narodima. Zapazite, Bog mu je rekao kao da je to već učinjeno. Avram još nije imao ni jedno dete i bio je već star čovjek i njegova žena starica. U takvoj situaciji Avram je lako mogao da odgovori sebe od tog obećanja, da više ne vjeruje u to, jer on nije mogao imati ni jedno jedino dete, a kamoli da bude otac mnogim narodima. Ali umjesto toga, on je odabrao da vjeruje ono što je Bog rekao. On je mogao odabrati da ne vjeruje, ali on je odabrao da vjeruje. To je jako važno zapamtiti. Iako je izgledalo potpuno nemoguće, Avramov stav je bio ovakav: Bože, ako ti kažeš da sam ja otac, neću se protiviti i neću se brinuti i neću pokušavati da shvatim kako je to moguće. U Bibliji je zapisan, u Novom Zavetu, u poslanici Rimljanima je zapisan u vezi sa Avramovom verom: kad nije bilo nikakve nade, on sa nadom poverova. 20 godina kasnije, kada je imao 100 godina, Avram je dobio sina i mnogo godina posle svoje smrti postao je otac mnogih naroda. Danas svi hrišćani smatraju sebe Avramovom decom, a također Jevreji i Muslimani. E sad, možda ćete vi reći, pa ja nisam tako blagosloven. Možda ćete reći da nimalo ne izgleda kao da ste pobednici. Ali vi prvo morate početi da verujete da ste malo, makar malo više od toga što sada smatrate. Pa ćete tek onda vidjeti to, vidjet ćete realizaciju svoje vere i u svakodnevici. Vi možda nemate nikakvog razloga da verujete da će u vašim životima biti bolje. Ali trebalo bi da kažete sebi: neću biti pod uticajem onoga što vidim, nego onoga čemu se nadam i u šta verujem. Zato ću početi da mislim, počet ću da verujem i počet ću da razmišljam kao da se već ostvarilo ono čemu se nadam. Ne zaboravite da Bog uvek postavlja velike ciljeve za nas u naš duh, veće nego što to naš mozak može da pojmi. Zovite sebe zdravom osobom, iako ste sada bolesni. Zovite sebe uspešnim biznismenom, iako vam posao loše ide. Zovite sebe udatom ili oženjenom osobom, iako možda niste imali vezu 5 ili više ili 10 godina. Govorite sebi o divnoj kući u kojoj živite, iako ste podstanar u maloj sobici. Bog želi da uradi nešto u vašim životima, ali mu to nije moguće kada non stop držite uskogruda, ograničena, samo sažaljevajuće razmišljanje. Morate reprogramirati vaš unutrašnji kompjuter, to jest vaš um. Ako verujete, Gospod će vas reprogramirati i učiniti za vas ono što je učinio za mnoge ljude. On će vaskrsnuti vaše snove. Vaskrsnut će mrtve i loše porodične odnose.
On će vaskrsnuti sve ono što ste verovali da je davno umrlo i vratit će natrag u život. Danas pokušavam da vas nagovorim da budete ljudi koji veruju, a ne oni koji sumnjaju. Onih koji sumnjaju ima mnogo. Ja vas pozivam da budete oni koji veruju. Nije važno koliko vaša situacija izgleda loše, koliko ljudi vas je odbilo u poslu, koliko dugo vremena je loše u vašem životu. Poslušajte me, Bog ima završnu reč i nije gotovo sve dok On ne kaže da je gotovo, jer On kontroliše ceo stvoreni svet. Ništa što vam se dešava nije iznenađenje za Boga, ni vaša razočaranja, ni nepravde koje prolazite, ni mnogobrojni neuspesi, ni siromaštvo. Morate da stresete sa sebe samo sažaljenje, razočarenja. Pustite i zaboravite sve ono što nije išlo dobro i gurajte napred ka novom početku koji vam je otvoren, pod uslovom da možete da verujete. Zapamtite da svugde u Bibliji piše da Božji planovi za nas jesu dobri, da su oni takvi da će da nas potpomognu, da nas izleče, da nas obnove. Bog je naš prijatelj, On radi za nas, On ne radi protiv nas. Dok god si ti na Božjoj strani, i Bog će biti na tvojoj strani. Ti možda sada ne možeš vidjeti kako se to može desiti, kako je to moguće, ali ne veruj sebi i svom razumevanju. To što ti ne možeš vidjeti put, ne znači da Bog nema put za tebe. Bog iza scene, nevidljivo za vaše oči, uređuje sve stvari da budu vama na korist. I nesreće, i neuspesi. Iako vam se čini da vas to unižava, da vas to ponižava i demorališe. I u ponižavanju i u demoralisanju ima jedna posebna pouka i poruka za svakog od nas koju treba da učimo i da čitamo između redova. I to je ono što nam i donosi uspeh u životu i poboljšanje u unutrašnjosti naših bića. I to je ključ današnje priče. Ništa se neće desiti osim ako ne veruješ. Pošto Bog ima neverovatnu silu, On može da obnovi, može da izleči, može da pomogne, može da otkrije, ali ta sila se aktivira jedino ako verujemo da je to moguće, jedino ako verujemo Bogu da On to hoće da uradi za nas. Ja vam kažem i pozivam vas da verujete. I ova decenija bit će decenija u kojoj ste najviše uspeli. Verujte da će svaka negativna situacija biti preinačena vama na korist. Verujte da vam dobro probija put i pokazuje pravac. Verujte da će vaša budućnost biti svetlija i bolja nego prošlost. Ja ne znam šta ćete vi rešiti, ali ja definitivno neću više da šaljem obeshrabrenje u svoj unutrašnji sistem. Neću da idem unaokolo i razmišljam da sam dostigla maksimum u životu, da su predo mnom prevelike prepreke, da je mnogo loša situacija ovdje na Balkanu, da ništa neću moći da uradim u životu. Jer sad shvatam da ono što verujem, to ću i postati. Zato neću verovati samo ono što vidim oko sebe, niti ono što drugi ljudi misle o meni. Neću da verujem ni ono što govore moje okolnosti i moja trenutna situacija. Ja ću da verujem ono što Bog kaže o meni i ono što želim da mi se desi u životu. A tako činite i vi. Želim da svi mislimo pobedničke misli, jer smo pozvani da budemo dostojanstveni, da mislimo kao pobednici.